Pozdrav moji kockari, dobrodošli u još jedan video. Danas se kockamo na Hellcase. Znate sve do sada kako ide. Danas sam našao novu kutiju koja košta 127 dolara. Imamo oko 1300 dolara na sajtu i otvorit ćemo njih 10 da vidimo da li možemo da dobijemo nešto dobro. Nekako kad radim case opening nikad mi nešto nije išlo previše dobro. Case battle-ovi tu i tamo pa čak i na streamovima prođu veoma dobro, ali ako ništa drugo vidjet ćemo da li danas možemo da dobijemo nešto iz ove kutije. Da ja ne bih duže mnogo, da vi na to ne gubite vreme previše, možemo lagano da krenemo. Znači, otvaramo kutiju koja se zove Grande. Grande CS2 Case by Hellcase. Naravno, pre nego što krenemo, ukoliko želite da probate, možete ukucati promo kod Rema, dobijate 10% depozit bonusa i 70 centi da se kocka, probate neki case battle ili nešto. A ovdje, kao što vidite, imamo Gamma Doppler, Crimson Web, Marble Fade, da vam bi mogao da prska, Paracord Knife, Fire Serpent, Meduzu, Desert Hydru, X-Ray, Print Stream, znači ima dosta dobrih skinova, Case Harden također, ali mi ćemo da vidimo da li mi zapravo toga nešto možemo da dobijemo. A sad, otvorit ćemo odmah jednu. Da vidimo kako će krenuti ovaj case opening. Možda nas na kraju, tačnije na početku, ispoštuje odmah Fuel Injector. Ipak kill confirmed. Mislio sam da će Fuel Injector da bude i to bi već bio ozbiljan početak. 51 dolar, više od pola smo izgubili od ove prve kutije, ali nećemo se predati tako lako, nego idemo da otvaramo još. I to je moguće Staint, nož, ne, ipak Print Stream Deagle i to neće biti skupo. I to neće biti skupo jer smo malo pre dobili Print Stream, ja ne znam šta mi je s mozgom, ali ovdje smo ga baš ugasili. Ovdje smo ga baš ugasili oko 80 dolara, tri puta manje, naravno košta taj Print Stream. Ajmo dalje. Ajmo dalje, bit će valjda nešto dobro, ne, malo pre smo dobili Kill Confirmed, da. I Print Stream i opet Kill Confirmed. Ali, confirm. Ne ide dobro, braću. Ne ide dobro, ovo, ajte. To je pomoglo 100%, sad će da da neki dobar skin. Morate malo da mu pobajate. Ili nema veze, možda neće. Možda neće, možda se ja samo varam i bit ću u ogromnom minusu od otvaranja ove kutije kako deluje. Ali moramo neki ritual da uradimo, ne znam, uzmemo slušalice. Vratimo, malo udarimo ovako mikrofon. To je to, ajde. Kreni. I ko bi rekao, Print Stream opet. Da li je moguće? Da li je moguće da nas ovoliko neće? Ovo je stat rek do duše, tako da nije toliki minus, ali opet je katastrofa. Mora nešto dobro da padne iz ove kutije, znači šta je ovo? Bilo šta osim Print Streama i Kill Confirm, please! Jel' moguće, ljudi, da nas ovoliko neće? Case opening, ajde, hoću Fire Serpent ili Fennec Fox ili Case Harden X-Ray, ajde, to mi daj, nemoj da mi daješ Print Streamove. Ili može MK Print Stream, to se ne bi bunio već. Fennec Fox, njega smo highlightovali, evo ga, Fennec Fox, koliko košta? 308 dolara i to well worn, to je već... To je već dosta dobro, to je dosta dobro. Lepo, ali mislim da nam sad neće dati ništa do kraja. Znači, ostali su nam ova i još dve kutije. Print Stream, logično. Mislim da i dalje nećemo biti u plusu, iako smo izvukli od 300 dolara skin, 65 dolara. I ovu i još jednu. Možda da ispoštuje nešto, ne, ništa. Za posljednju ćemo opet da se vratimo dole, ali nećemo sad na Fennec Fox da idemo. Nego ćemo na nešto drugo. Daj Fuel Injector, daj Print Stream M-ku, daj Fire Serpent, Desert Hydride. Bilo šta od toga. Bilo šta od toga. X-Ray! Kill confirmed, naravno. Nisam ni mislio da će da padne nešto drugo, jer realno sreće, nemamo minimal wear i da vidimo, dragi moji, koliko smo u minusu. 840 dolara. I to plus ovaj Deagle, što znači da smo u minusu oko 500 dolara. 500 dolara minusa, a htjeli smo tako nešto jako da izvučemo iz ove kutije, još je bila baš skupa. Na kraju ništa uradili nismo, ali to je kocka, šta vam kažem, pamet u glavu,
Vidite, ovu kutiju nemojte da otvorite, ja samo testiram za vas da bi vi posle mogli nešto da peknete i da uzmete za sebe, ali ja očigledno sreće nema.